Vlada narodnog spasa za spas Srbije. Jedini način da se spasimo iz tragedije koju su nam nametnuli. Budite spremni. Budite spremni kad vas pozovemo. Ja verujem da ćemo se videti možda već i u nedelju. I molim vas da mi još nešto pažljivo saslušate. Ne sumnjajte nijednog trenutka u moju odlučnost, niti odlučnost bilo koga od nas ovde. Ljudi, ovo nećemo dozvoliti. Ponavljam, ovo nećemo dozvoliti. Budite spremni, tu smo zajedno. Srbija je jedino večna. Ni Vučić, ni stranke, ni mi kao pojedinci, samo je Srbija večna, a mi ćemo i biti verni. Gospodine Vučiću, s Bogom i živela Srbija!